Sala Okce danas je bila ispunjena mališanima, učenicima prvog i drugog razreda osnovnih škola koji su ovom prilikom pokazali svoje znanje upoznavanju saobraćajnih pravila na Pažljivkovoj smotri. Došli smo da navijamo za našu školu i da se nadamo da ćemo da pobedimo. Kada hoćemo da pređemo ulicu, moramo da idemo do pešačkog prelaza i da pogledamo levo desno i da se uverimo da nema nikakvih automobila i onda možemo da pređemo ulicu. Sigurno. Kad ste na semaforu, hoćete da pređete ulicu, prvo pogledajte da li je zeleno svetlo i uverite se da nema automobila i onda možete da pređete ulicu. Da li ti poštuješ pravila u saobraćaju? Da. A šta može da se dogodi ukoliko se ne poštuju pravila u saobraćaju? Pa može da te kazni policija ili da se dogodi saobraćajna nesreća. Pomoćnik gradonačelnika i predsjednik Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja na putevima Marijan Stanković rekao je da smo svedoci da Vranje beleži manje žrtava u saobraćaju, a ta tendencija se odnosi i na decu. I upravo ove edukacije i ovakve smotre, to mora opet da se ograniči, nisu to neka takmičenja, nego smotra gde se deca upoznaju sa nekim novim pravilima koja nisu znala gde koriste ono što su od kuće donela. I tako, znači, cilj ove smotre je upravo da dete od malih nogu krene sa tim upoznavanjem saobraćaja, onda pravila u saobraćaju i da ovu saobraćajnu gužvu, opet kažem, svedoci smo da sve više automobila je na ulicama, da je bezbednost učesnika u saobraćaju veoma ugrožena, tako da koristimo ovu priliku i svaku drugu priliku da decu upoznamo kako sa pravilima, tako i sa nekim opasnostima koje vrebaju na ulicama. Član Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja na putevima Ivica Ristić rekao je da ova smotra obuhvata 120 učesnika. Danas su takmičenja za prvi i drugi razred, dva polufinala i finala. Prvi razred je prepodne, drugi razred je popodne, a sutra nam se dešava preškolci. Ono što je bitno da će pobednici prvog razreda, pobednici drugog razreda i pobednici preškolaca ići na regionalnu smotru. Ono što smo ponosni, što smo kao grad uspeli da tu regionalnu smotru dovedemo u Vranje. Tako da će početkom aprila u Vranju biti organizovana regionalna smotra, pobednici te regionalne smotre idu na republičko takmičenje koje će biti u Vrnjačkoj banji. Sutra će u sali Okce biti organizovana Pažljivkova smotra za predškolce.